Danas bi trebalo, u stvari, i jeste da bude njen prvi radni dan, ali smo je mi pozvali u goste sa nekoliko dobrih razloga. Milena Ivić je balerina Narodnog pozorišta u Beogradu. Milena je i profesorka francuskog jezika. Milena je mama 3 devojčice, tako da ne znamo kuda smo pre od tema, u stvari, ili ona ne zna gde će pre od poslu danas. Dobro jutro, dobrodošli, Milena, hvala što ste sa nama. Dakle, šta je sad prvi zadatak, u stvari, danas, kad je 28. 3 dece, 3 devojčice, od čega 2 idu u školu i prvi radni dan u pozorištu i za mesec dana počinje sezona punim tempom. Probudite se i kažete sebi šta? Pa kažem da je vreme da organizacija opet preuzme svoje. Odmora je bilo dosta, uživali smo u njemu, međutim obaveza ima toliko da oni sve mogu da se usklade. Ja apsolutno verujem u to i tako funkcionišem. Znači, prvi radni dan donosi nove izazove. Mi smo u sezoni 100 godina baleta i radujemo se tome. A što se tiče dečice, prvi dan škole se približava. Ja imam četvrtaka i prvaka i još jedno malo dete u vrtiću. Tako da ne bežim od izazova i radujem se, to mogu da kažem, da. Kako izgleda leto jedne profesionalne balerine koja je u stalnoj postavci svih najgledanijih predstava na beogradskoj sceni? Jeste li imali neka gostovanja, putovanja, jel vežbate tokom leta? Pa sezona je završena jednim divnim gostovanjem u Ljubljani. To su bile letnje plesne večeri u Cankarivom domu. Mi smo izvodili predstavu Ko to tamo peva. Predivno smo dočekani, predivno prošli i time smo mogli nekako lagodno da odemo na odmor. Sad tokom odmora, naravno, u početku potrebno nam je malo da se opustimo posle cele sezone, ali nakon nekog perioda opet telo ne sme previše da izađe iz forme, pa je individualno održavamo. Sad sa 3 dece, mislim... Forma je sigurno. Forma je tu. Da, ne može previše da se zapusti. Dobro, kažu da Jokić ne igra na svetskom prvenstvu u košarci zbog toga što je umoran, jer je imao 70 utakmica u sezoni. Koliko ste vi imali predstava? Sve ukupno i u pozorištu i van njega? Od početka sezone, pa sigurno jedno 60-70 predstava. Umorni ste skoro kao Jokić, jel? Tako je, da. Dobro, ako govorimo o pripremama za novu sezonu, dakle, vi počinjete sa dnevnim probama mesec dana pre početka. Mi počinjemo sa našim vežbama koje su svakog jutra oko sat i po vremena, sa pedagozima, tu ulazimo u formu i to je nešto što nas te vežbe konstantno i održavaju u formi. Plus probe za predstavu. Za sada je najavljeno da će 1. oktobra biti otvorena sezona sa predstavom Labudovo jezero, tako da nas čeka popriličan izazov nakon pauze od mesec i po dana. Što znači to 100 godina baleta u Srbiji? Kakvi su bili početci baleta? 100 sezona je prošlo od početka. Dakle, početci su bili pod uticajem ruskih umetnika u Srbiji i oni su i formirali i baletsku školu i balet Narodnog pozorišta. I mi i dalje igramo taj balet po Vaganovi, zapravo neki ruski tip baleta. Dobro, Labudovo jezero, vaša pozicija, odnosno uloga u njemu? Pa, znate kako, postavka se promenila kada sam ja bila na trudničkom i porodiljskom, tako da vidjet ćemo, ne mogu ništa sada da... To se menja, znači nema kao u drami jedna uloga... Ne, kod nas postoji više zamena, kod nas postoji mogućnost povreda fizičkih i samim tim moramo da imamo uvek alternacije. Ili se dešavaju povrede? Kako ne? Čega? Kakve? Povrede, pa kod žena, kod balerina su češće povrede zglobova zbog špic patika koje, znači zglobovi trpe teret težine i igre na vrhovima prstiju. Kod muškaraca su to najviše problemi sa leđima zbog podrški jer oni dižu nas u raznim pozicijama u vis i njihova leđa najčešće strade. Da li Beograd ima stabilnu baletsku publiku? To se često zamera kada se govori i o operi i o baletu, da kao mi nismo dovoljno prosvećena publika, a onda se desi
sitnica. Mislim, to je bila sezonska stvar, ali svi nastupi Svetlane Zaharove su bili događaji na kojima se tražila karta više. Tapkaroši su zarađivali na baletu u Beogradu. Pa je tačno da nemamo publiku? Nije tačno i to mogu i da potvrdim zato što sam ja na studijama, jer sam završila produkciju u pozorištu i u medijima, radila jedan seminarski rad vezano za posjećenost... I to ste završili? Tako je, da, na Akademiji umetnosti. Na seminarski rad vezano za posjećenost baš baleta u Narodnom pozorištu. I kada sam uzela izvode sa blagajne posljednjih 5 godina, ispostavilo se da su najprodavanije baletske karte i karte za operu. S tim što drama ima 2 scene, pa onda je to malo drugačije. Međutim, mi imamo stalnu publiku. Ja primećujem da dolazi mladi, samim tim što imamo i savremeniji repertoar već neko vreme. Tako da ja se uopšte ne bi brinula za posjećenost. A za obrazovanje? Da li je jedna baletska škola Luja Devičo dovoljna za... Vi ste je završili i osnovnu i srednju. Je li ona dovoljna za Srbiju? Pa znate kako, klasičan balet se trenutno profesionalno igra u Narodnom pozorištu u Beogradu i u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. Tu postoji pozorište na Terazijama sa malo drugim stilom igre i što se profesionalnog sveta tiče, to je to. Znači, nemamo previše mogućnosti zaposlenja nakon završetka baletske škole. Tu je Bitev teatr za savremeni smer. Tako da ja mislim da bi trebalo u stvari decentralizacijom malo napraviti i više scena za baletske umetnike, pa samim tim i baletska škola bi mogla da izbacuje više baletskog kadra. I vi niste, kao da niste imali dovoljno obaveza, osmelili ste se da napravite i svoju baletsku školu. Tako je. Za nekoga ko je frankofon la classe, kada se zove, to se razume. To je moj najnoviji izazov, da otvorim svoj baletski studio u prelepom okruženju u Beogradu na vodi. Znači nešto sasvim novo, nove sale, savremeno opremljene i želela sam da iskoristim, dakle, i svoj potencijal francuskog jezika. To radim sa koleginicom Sanjom Ninković, gde imamo istu viziju. Znači da mi sada pređemo polako i na pedagogiju posle ovoliko godina u Narodnom pozorištu, da ponudimo deci neke i ženama neke opcije koje do sada nismo videli u Beogradu, koje nama kao mamama smo primetili da bi bilo dobro da postoje. Šta to znači? Naprimjer, imat ćemo 2 sale u kojima paralelno mogu da vežbaju majke i ćerke. Znači, meni je uvek bio problem sa svojom decom da tokom njihovih aktivnosti ne mogu to vreme da iskoristim kako treba. Ovako majke mogu da dovedu dete, odvežbaju one, dete primi i najveća prednost naravno i naše školice što se tu radi isključivo profesionalni igrači iz Narodnog pozorišta. Znači imamo veliko znanje koje želimo da prenesemo u divnom ambijentu. I kad počinjete da radite, kako to ide? Počinjemo od 11. septembra. Znači, trenutno je upis u toku, svi su dobrodošli, to je Hercegovačka 19, La Classe studio. Od 11. septembra kreću časovi, intenzivno i jako se radujemo. To je prvi kulturni sadržaj u Beogradu na vodi, u stvari. Ovog tipa... Prvi kulturni, da. Jeste, da. Studio. Prvi baletski studio dole u tom kraju. I mislim da je potrebno, zato što gde god su velika naselja, a to jeste naselje sa 1000 stanovnika, ta vrsta okupljanja i obrazovanja je preko potrebna. Tako, i ceo koncept je nekako porodično formiran i meni se to jako dopada, tako da mislim da je nama mesto tu da ponudimo. Za kraj smo namerno ostavili, ako mislimo da nam je nešto teško u životu, evo da vam kažem još jednu informaciju u vezi sa Milanom Ivić. Milana Ivić je mama čija je devojčica bila u školi Vladislav Ribnikar na nastavi u trenutku kada se onaj užas desio. A Milena na probi u Narodnom pozorištu. Tako je. Da, to je bio dan, znači 3. maj, koji nikada niko neće zaboraviti. A mi koji smo bili direktno involvirani, tek, mislim, to je šok koji se svima nama desio i koji... Evo, ja mislim da mi još uvek prolazimo razne faze tugovanja. Ne možemo još uvek da tu celu tragediju sagledamo
i mislim da je dugo nećemo sagledati. To je nešto što će potrajati i kroz nas i kroz našu decu, kroz naš kraj. Ja sam direktno involvirana, to je i moja bivša škola, pa sam na više nivoa pogođena. Znači, strah za svoje dete, pa onda saznanje šta se zapravo desilo. Kako je ona sada? Je li leto bilo normalno? Jeste uspeli da se malo opustite makar? Dobre, prijelo je leto, ima želju da se vrati u školu. Ima želju. Ima želju da vidi svoju učiteljicu i svoje drugare. Tako da ja kao roditelj sam sada upisala i prvaka u tu istu školu, jer i dalje verujem u tu školu. I verujem u nastavni kadar koji neke od njih poznajem i lično i dajem im svoje poverenje i posle ove tragedije. Prosto ne želim da bežim od toga, želim da im svojim poverenjem dam i podršku i da svi mi prevaziđemo, pokušamo da prevaziđemo i da svoj deci koje su to preživela damo nadu, svetlu budućnost i životnu radost. E pa onda neka bude ta radost podeljena i u La Classe studiju i na sceni Narodnog pozorišta i u svemu što radite. Ja nekako verujem da dobro mora da pobedi, da život mora da pobedi. Moje iskreno divljenje, duboko divljenje za sve ovo što sam čula, od špic patika do svega ovog što se ne može porediti po značaju, ali čini život, nažalost, i želim vam jednu uspešnu sezonu i u La Classe-u i na pozorištu i u školi. Hvala, najlepše što ste me pozvali. Milena Ivić, balerina Narodnog pozorišta u Beogradu, bila naša gošća.